Mi bih hteli da podržimo amandman koji je predložila Demokratska stranka Srbije iz razloga što nije ovde samo pitanje trgovine, ovde je i te kako pitanje ekonomije, pa bih i oko ovog zakona zamolio da nam se kaže kakvo je stanje u namenskoj industriji. Čujemo da 14. oktobar u Kruševcu, da ne govorim o mnogobrojnim drugim fabrikama iz domena namenske industrije, da izvoza zapravo ima sve manje, da ne bude da još bolje regulišemo jednu granu koja je posle teškoća poslednjih 10 godina, a poslednjih 4-5 godina povećala izvoz sa 70 na 250 miliona dolara, ali čujemo da taj izvoz opada. Gospodine potpredsedniče, da li bi nas udostojili sa cifrom dosadašnjeg izvoza namenske industrije ove godine?